Hvala. Hvala Lux, hvala Ana, hvala Mensur. Nevena, šta će ti taj Zola koji dalje uzdiže Miljanu? Priča da bi ostao sa njom do kraja života i da nema veze što ga je tukla, jer je to radila iskreno. Navikao je lik na batine. Dobar dan Ivana, dobar dan gledaocima, srećan Božić dan moje porodici i gledaocima. Pa iskreno Ivana ne treba mi. Ja sam juče pričala sa njim i razmišljala sam dugo o svemu i shvatam da sam se mnogo ponizila ovde kroz ovaj odnos. Dobro, probala. To se nisi ponizila, sa njim jesi, jeli? Pa da ti nije bilo njega, kako ti rekao Đukić, ne bi bilo u kadru nikada, ne bi se ni znalo za tebe, bre. Treba čutiš tu. Prvo pokri genitalije, pa mi se obrati. Hoću da ti kažem da ovde su ljudi, ja stvarno ne znam u kom fazonu, što svi brinu o mom polnom organu i s kim ću biti, da li ću imati seks ili neću imati seks. Nevena, odgovaraj na pitanje, mene ne zanima kada ti se Milić ubacuje. Moram Ivana da odgovorim konstantno, dve, tri ste osobe imaju nešto da kažu. Nevena! Nevena, ti odgovaraš gledaocima i voditelju, ne Stefanu Mihiću. Da, da. Ne treba mi, ne treba mi. Mnogo sam se ponizila kroz ovaj odnos, zato sam i rekla ono što sam rekla utorak posle žurke, da nisam popila, verovatno ne bih to rekla. Meni je stvarno žao posle toga bilo što sam to rekla. Izvinjavam se Miljani, nisam htela da je uvredim, ali jednostavno sam se izrevoltirala. Jer sve moje ne valja i sve moje loše. Ja imam hiljadu mana, ja sam neiskrena, ja foliram, ja sam sve, a ona je bila sve to iskreno. Očigledno da dečko voli batine, voli tako to i to mu odgovara, ja mu ne odgovara. Ti sve da imaš i da imaš sve. Pederčino. Sve i da si loša, ti nikada nikog nisi tu udarila, niti je neko bio ugrožen zbog tebe. I sada Zola, koji je imao traumu od Miljane, bežao od Miljane po kući, veliča Miljanu, a tebe spušta. Ja bih da čujem Zolin komentar na ovo kratko, pa da idemo dalje. Ona ga je iskreno tukla. Nije to istina. Da, pa to si rekao. Pa ti si rekao da ti čak i iskreno tukla. Jesi završao? Jesi opetik? E, Zola, jedva čekam da te čujem stvarno šta imaš da kažeš na ovo. Imam da kažem da nisam nikog veličao. Jesi. To je apsolutna laž, da sam ja bilo koga veličao. Ja sam te slušala, Miljana je ovakva, onakva, ali je iskrena, a nije kod ti radila. Ja sam rekao, koliko god je ona radila bolesne stvari, šizofrene, što samim tim mojim navodima to nije veličanje. Te stvari su neke bile iskrene u tim momentima, nažalost. Pa sad će neki, Bože me oprosti, serijski ubica i da kaže iskreno sam ih ubio, ali sam iskren. Zola, o čemu ti pričaš? Mogu, pa mogu da kažem, ako je neko ubica... Možeš, ajde. Može neko nam zabrani to što sam ja htio njoj da dam do znanja. Više sam to rekao iz nekog razloga da kažem njoj kako treba da se ponaša u nekim situacijama. Naravno, ne da dobijam batine od nje, ne da imam traume od nje, ne da sve loše osjećam od nje, nego da bude u nekim situacijama iskrena prema meni. Razumiješ, Ivana? Treba si onda neki drugi primjer da daš, jer znaš kako to zvuči. Ne, pa nisam mogao da dam, nisam mogao da dam drugi primjer, zato što je ona ta koja nju prva spomenula i kad je krenula vrijeđati nju. E, zbog tog sam ja onda naveo te neke stvari koje je ona meni radila, pa zbog tog sam htio da uporedim to. Razumiješ, Ivana? Nisam ja bio taj koji je prvi spomenuo to. Ja uopšte u konverzaciji s njom niti spominjem Miljanu, niti govorim nešto lijepo, niti ružno. Nego kad je ona krenula da govori za nju da je bolesna, da je ovako, da je onako, da sam ja rekao za te neke stvari. Ne, Ivana, ako si slušala razgovor, onda dobro znaš da ja nisam rekla da je ona bolesnica kao što je on sinoć navio i ovako i onako, nego sam rekla da nemam terapiju. Slušala si i znaš. Da on preuveličava sve živo. On je ovde izgleda u ulozi žrtve, navikao je da bude u toj ulozi i sad nije trenutno u toj ulozi i to mu ne odgovara. Treba da uzem droge, verovatno je da bi ubila dobro. Ona pokušava samo nešto da glumi, da se folira. Nijem šta je da glumi. Ne može. Pritom, Ivana, ne želi vezu, ne želi ništa, ali i te kako zna da mi prebaci što sam ja pozdravila bivšeg momka koji mi je poslao poklone, pa ne razumem. Šta mi imamo, mi nemamo ništa. Šta smo mi? Ivana, Zola je htio da kaže da je bolje imati iskrog neprijatelja nego lažnog prijatelja. To je poenta svega. Za novu godinu biti javno ovako u WC-u, da si vidi genitalije, stari otac da gleda. E, ajde, čuti, ti kurac, ne vedaj da se razvačete tamo. Pozdrav iz Dubaja, pozdravio te Nikola. Pozdravio te Nikola iz Dubaja. Čuti tu, brajde, bre. Tako da, Ivana, to je moj odgovor. Ivana, nadam se da sam to odgovorio. Nikog nisam veličao, samo sam naveo te situacije za primjer. Zato što ona bila prva ta koja je spomenula tu osobu. Niti se planiram više ikad vraćat u taj odnos, niti me ta osoba više zanima u tom smislu. Naravno da ću ukažem, jer je nasrnula na tebe. Izvini mi, Ivana, ne čujem te. Odvratan si, shvati da si odvratan. Ok, ljudi, tiše malo. Čekaj, čekaj. Ne želi da mi se mešaš, idiote! Ok, samo tiše. Zola, Miljana je diskvalifikovana jer je nasrnula na tebe, fizično. Naravno, da. I ti onda jednu devojku kao što je Nevena, koja te nikad nije ugrozila,
uopšte ne trebaš da stavljaš, koliko god je ona uporedila Miljanu, u tom momentu spomenula prva, kako može ti pada na pamet da porediš te dve stvari? Kako njoj može pas na pamet uopšte da ona priča za bilo koga u mom životu da je ovakav ili onakav? Ako ja tu osobu više ne uzmam usta, ako ja o njoj ne pričam, koji imam pravo da pričam i da je ovakva i da je onakva i da imam još uvijek traumu od nje i sve to što je istina, ja to ne pričam, a ona će u svađi sa mnom to da spomnje, da se vraća meni na te stvari. Znači, za mene to ne normalno. A dobro, ti ne spominješ bivšeg dečka što šalje poklone. E, čuo si. A zato što... Zato nema argumenata, nema argumenata. Evo zbog čega. Nema argumenata. Evo, sad čekaj. Vidite koliko njoj je smiješno. Njoj je smiješno, ona sad uživa. Zato što ona je rekla u odnosu sa mnom, kako ona 100% iskrena, kako ona razmišlja o nekim stvarima, ona hoće da uđe sa mnom u vezu, navodno, ne. A za novu godinu ne pozdravlja više dečka i govori kako je... E, pa ćeš često... da ne želim ništa sa tobom, čekaj, što tebi to smeta. Čekaj, čekaj, ima, ima. Bez ima, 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 molim te, reći ovo sa mnom. Čemu sve te scene, mi nemamo ništa, mi nismo nisu ništa, šta? Ona navodno, ona navodno, hoće da uđe... Nemaš argumenta. Okej. Da.